Gasto Zinina u žestokom okršaju. On je njoj rekao da je balvan, ona njemu da je buljav. Kako će Mladen reagovati? Učesnici rijalitija parovi razgovaraju sa Ninom Prljom, Dejanom Dragojevićem i Slavkom Jankovićem, koji su se uključili iz kampa otpisanih. Tokom razgovora, Mladen Vuletić je rekao Nini da će joj dozvoliti da jede majonez koliko želi kad se vrati. Tada se ubacio i Nenad Marinković Gastos, koji je dodao da je Nina kao balvan, te da ne bi trebala da jede majonez. Sva sreća pa si ti visok i sav si za poželeti. Također nisi ni buljav, odgovorila je Nina. Ovaj njihov razgovor je protekao u šali.